mi pre svega pratimo gradske investicije koje se finansiraju iz budžeta grada. Trenutno je, da kažem, građevinska sezona u punom jeku, radi se na nekoliko lokacija u gradu i selima. Pre svega selo Izvor, ulica Rovin u selu Gnjilan, takođe u parking prostoru u ulici Branka Radičevića iza zgrade okruga, a krenulo se i na sanaciji klizišta na putu Temska Toplido, odnosno prvi korak je osposobljavanje alternativnog putnog pravca od Brane prema Mrtvačkom mostu, s obzirom da će put prema, od Temske prema Toplom dolu biti obustavljen za saobraćaj kada radovi na sanaciji klizišta krenu. Na tom putnom pravcu se dakle uređuje 3,2 km i radi se celosti propust preko Topolovske reke. Kada to bude gotovo, krenut će se sa samom sanacijom klizišta. Takođe su aktivni i aktualni trenutni program i rednog održavanja, održavanja nekategorisnih puteva, urgentnog održavanja, gde takođe ima puno zahteva posle poslednjih padavina i loše vremena. Radi se u selima Držina, Blato, Činiglavci, Temska, Kumanovo, se rade celosti propusti, takođe u selu Granište, dakle puno aktivnosti iz tog programa i očekujemo da se svi ti programi uspešno realizuju do kraja leta i tokom jesenjih meseci. Naše preduzeće takođe paralelno sa praćenjem investicija radi na izradi projektne dokumentacije i planske dokumentacije pre svega za potrebe grada. Trenutno su u izradi nekoliko vrlo bitnih planskih dokumenata kao što je plan generalne regulacije Sukovo, plan detaljne regulacije autobuska stanica. U kasnim mesecima će se raditi plan generalne regulacije Krupac. Od projektne dokumentacije radimo dakle i za potrebe grada i za druge naše korisnike, tako da je puno aktivnosti i trenutno i pred nama do kraja kalendarske godine.